gde smo, ja ne znam ko smo. Gledamo se oni? Da. Da. Majke. Da. Ne znam kome, youtuberi. Kaži gde smo? Evo nas trenutno u centru na premijeri filma Panama. U VIP odseku zajedno sa glumcima, rediteljem i Krunićem. Verovatno producentom, mnome, ovim čudnim ljudima. I ludima. Ubacimo na cinsija zub. Znaš? Možda se ubaci? Mogu. Ajde. Cim, sad treba na cim. To će da ubaci. Ulozi Jovana, fantastičan Slaven Doško! Čovjek koji je okupio sve ove divne ljude i napravio ovaj sjajan film, reditelj Pale Vučković! Nemanja, kakav je film? A Što? Pa ko je vozi BMW-a? Da li je ova stvarno bila kurva i da li se prostituisala? Šta je radila sve ono vreme? Ko je snimao sve ono? Da li je otišla stvarno u Panamu tamo? Ili otišla negde, brate, u neku javnu kuću ili odpravdali u belo roblje ili, razumeš? I gdje je ona kao, šta se njim desilo? Čovjek ubio, šta, riknuo, ne razumem? Znači ništa, nemam odgovor ni na jedno pitanje. Nemanja zahtjeva Ništa, odgovor. znači, brate, sad ću pređem reditelju, kažem, druže, dođi ovamo, znači... Objasni se. Šta se desilo, objasni mi šta sam gledao ja 2 sata. Samo mi reci što sam gledao ja, znači, bolje da se kući, razumeš, bar me ne bi ovo pitanja mučila sad. Eto. Znači, majke, slušaj. Užasno se. Pa nisam užas, ali glumcima svaka čast, ono je malo išlosijski u reziru, a lavlja ga, brate. Oskar za glavnu žensku ulogu. Kako ti se svidao film? Ti snimaš, svida mi se to. A? Jel da je lep? Yes. Ima 80 do 90 minuta seksa. A? Pa jel da je to super? Yes. To sam teo da čujem. Aj zdravo. Aj zdravo. Mene jako zanima šta ti misliš o filmu. Na primjer, ovako bih rekla. Dečko je mnogo lep, gledat ću svaki njegov film, kakav god da je. Veliki fan. Veliki fan. Odnosi se na Slavena koji ne znam da li je došlo ili otišlo. Jest. Koga briga, on je lep i to je to. Pa, Može da crknem, kako to misliš taj film? On je lep. pa dobro, to je dovoljno. To je dovoljno. Da odem da gledam film, da. Domaći film, jer ako domaći film ništa ne valja. Mislim, neki valjaju, nemoj da, kome ćemo to puštamo? Nebitno je. Domaći film, toliko su nisko očekivanja domaćeg filma, kako da je ovo sasvim skroz korektno. Sasvim. Kaže moj drugar, ne znam šta se desilo, da li je ona kurva, ko je u crnom BMW-u, šta se tu dešava? Da li imaš neke odgovore? Ti mora da imaš odgovore, ti znaš Pavlu. Pa ne, nije mi ni on rekao. Bukvalno i kad smo gledali nije mi rekao. Tako da, nemam pojma, ono, ne, realno, jedino na uvod imam zamjerke, nije da je to moja muzika, ali možda nakice samo ono kao preskoči par tu stvari pre nego što zaista se kao priča za lufa, ali okej. Mislim, generalno da ja tako nešto postavim. Apsolutno se slažem. Jo, Da. ti imaš ono na YouTube-u? Ja imam ono na YouTube-u. Ne pričamo o ovome, pričamo o Amanetu i dalje sam na Amanetu. Od juče. Ne, već ti vidi kako se tebi dopao ovaj. Meni je ovo okej. Meni je ovo zapravo okej. Nemam neke zamerke. Čak nemam zamerke ni na... Reci iskreno. Ni na uvod. Reci iskreno. Ne, mislim, film je ni o čemu, inicijalno. Kraj je, završi se kao... Evo je istina. Kao bilo koji. Pa ne, završi se kao bilo koji festivalski film. Znači, završi se od javne špice. Ali s druge strane, kao okej je. Ono što do sad zapravo nisam doživeo jeste to što... Da. Su tinejdžerke vrištale na Slavena Došla. Vrištali su na svaku penetraciju koja se desila. Da, i plakale su kada su... Pa raskinuli su. Znam, ali kako... Ej, čekaj, sad sam spojlovao! 2 srpske reči za vas. Share i subscribe.